Bok... Ne, ili nisi spremna. Da gledam da to... Bok ekipa, dobrodošli u moj prvi video i snimam ga s... Andrijom Fabric. S kanala. Vivendi. I za vas snimamo... Drugi dio. Dirty. Šta je drugo? Dirty. Dirty, skoro sam nekako Nešto dirty. Ja znam samo da je dirty. Bok ekipa, dobrodošli na moj prvi video, ne, na moj prvi video. U moj prvi. Dam ima prednost, evo. Pa baš zato bi ti trebao izvući prvi papir. Ovo režemo. Odglumite seks scenu. Koju najviše voliš? Čekaj, to ćemo odmah. Aha, pa da čekamo Marka. Opa. Pojedite, nekako da to kada Ne, reći štapića, ali rećeš da ne možeš štapića, pa ćemo za keks. Aha, okej, ajde. Keks! Keks! Napolitanka. Da. Ugljikohidrat. Ajmo. Znači... i onda... A tu imaš puno za am. Da. Pa. To ti je jedan zalogaj. Ma nije, ajmo. To je jedan zalogaj, Ivane. Počne ovako kako krenemo to onako, jedemo kao. To je jedan zalogaj. Jako fino. Zamijenite odjeću i ostanite tako do kraja videa. Okej, mijenjamo robu na 3, 4, sad. Nismo isto. Sad. Aha, ja bi se kao trebala skinuti. Aha. Hoću ne. Kako se ovo oblači? Ovako. Di si? Tu si? Okej. Eto. Prišli se. Ajde. Ajmo. Op, kako se guzi malo. A pokušavam stati na prste. Ajde. Au! Ovo je actually... bolilo. Kao i uvijek. I ostala su nam još. Čekaj. Okej. Daj malo tamo. Ne još kuzica boli. Razbi meni jaje na glavi. Sad idemo po tuš, pa budu... Da, pa to ćeš reći poslije. Ja sad idemo po tuš. Čekaj, ajde. A da, baš mi bilo cool. Nek osoba koja ovo izvukla joj bude razbijeno jaje na glavi. Ali prepusti to meni pa ću ti ja drnut jaje. Može. Kako god ovo zvučalo. Jesi li spreman? Ne. Čekaj, jel trebamo još nešto snimiti? Ne trebamo. Danas ne. Ono s Markom. Tu seks scenu možemo. Seks scenu možemo. To sve možemo, okej, spremni. Zašto ljudi žele gledati kako mi se razbija jaja na glavi? Zapravo seksi ovo. Evo si moju... Ja, sve. Ja sam doma! Ajde majko, ajde čekaj. To je kao poziramo. Ti si kriva. I, dragi moji, to bi bili...
I ekipa, to bi bilo sve od nas za ovaj video. I vidimo se uskoro s novim videima. Pozdrav! Ćao! Ok, to je to. Aj mi sad donesi ovako, broj 1 plavi ručnik, broj 2 zeleni ručnik. Aj mi pokupi ovo s glavi, baci u špoljku, molim te, li bi god. Neću. Fuj. Što mi je ovo trebalo?